Poštovani Saša, pitanje za Miroljuba. Da li je Kulin Ban bio Srbin? Kulin Ban je bio Meksikanac, prijatelju. On je iz Meksika došao neki sabor, čuje da imaju dobri sabor, uživa muzika. I on je tako došao i zalutao u Srbiju i tu ostao, bio sposoban i tako da on je bio Meksikanac, nije on bio Srbin. To je najnovija teorija koju su dali na Filozofskom fakultetu u Beogradu, odsek istorije. A ja rekao evolucionisti. Pa dobro, oni su i evolucionisti, ali su eksperti za istoriju. Znači, Meksikanac. Kulin Ban je bio Meksikanac, nije bio Srbin. Čuli ste tamo, molim vas, ispravite to.